Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o pravouglom koordinatnom sistemu u ravni. U ranijim razredima smo radili brojevnu poluprava. Brojevna poluprava nam je između ostalog pomagala da mi možemo da prirodne brojeve predstavimo grafički. Brojevnu poluprava smo crtali tako što je počinjala od nule i išla je do plus beskonačnosti i svi podeoci su bili jednake dužine, dakle imali smo te jedinične duži i rastojanje između svakog broja je bilo jednako. Ove godine smo krenuli da radimo brojevnu pravu. Brojevna prava nam je omogućila da na njoj možemo da predstavljamo sve cele brojeve grafički, dakle možemo da predstavimo i pozitivne i negativne brojeve, ona je išla od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti, također smo imali pozitivne brojeve, negativne brojeve i svi oni su bili na jednakom rastojanju, to rastojanje se nazivalo jedinična duž. Ono što ćemo danas raditi i učiti je pravougli koordinatni sistem. Pravougli koordinatni sistem možemo da posmatramo i kao jednu brojevnu pravu koju smo do sad radili, dakle koja je od minus beskonačnosti do plus beskonačnosti, i jednu brojevnu pravu koja je vertikalna i te dve prave će se seći. U preseku te dve brojevne prave će biti koordinatni početak, odnosno tačka O. I na ovoj horizontalnoj i na vertikalnoj pravoj možemo da ređamo i pozitivne i negativne brojeve. Svi su oni udaljeni jednakim rastojanjem jedan od drugog što se tiče ovih susjednih za veličinu naše jedinične duži. Brojevna prava nam je recimo grafički omogućavala da možemo da predstavimo cele brojeve, a s druge strane pravougli koordinatni sistem nam pomaže da predstavimo između ostalog i različite geometrijske objekte i da lakše računamo stvari vezane za njih. Što se tiče našeg koordinatnog sistema, dakle ovdje u preseku je nula, ona se naziva koordinatnim početkom i obično se obeležava sa slovom O, dakle to je koordinatni početak. E sada, kada smo mi imali brojevne prave, onda ako smo imali neku tačku A da je bila jednaka jedinici, mi smo to zapisivali ovako A pa otvorimo zagradu pa unutar zagrade napišemo jedinicu. Međutim ovdje kod pravouglog koordinatnog sistema, s obzirom da imamo ove dve prave, mi ćemo morati da pišemo koordinate i po ovoj horizontalnoj i po ovoj vertikalnoj pravoj. Ovu horizontalnu pravu ćemo označavati sa x, to će biti naša x osa. Ona se drugčije naziva i abscisa i imat ćemo ovu vertikalnu osu, ona je y osa ili ordinata. Dakle, naš koordinatni početak, ako želimo da ga opišemo i predstavimo sa koordinatama, moramo da mu napišemo kolika je koordinata po x i kolika je koordinata po y. Pa njemu je koordinata po x osi 0, a također i po y osi je 0. Dakle, za svaku tačku ovdje u ovom koordinatnom sistemu ćemo morati da navodimo kolika je njena vrednost u odnosu na x osu i kolika je vrednost u odnosu na y osu. Dalje, što se tiče ovog pravouglog koordinatnog sistema, on ravan u kojoj se nalazi deli na više delova, deli na četiri dela. Ovo bi bio prvi deo, ovo je drugi, ovo je treći i ovo je četvrti. Ti delovi se nazivaju kvadrantima. Dakle, u ovom pravouglom koordinatnom sistemu uočavamo četiri kvadranta. Prvi kvadrant, drugi, treći i četvrti. Ajmo da uradimo nekoliko primjera vezanih za pravougli koordinatni sistem. Ovako, imamo pravougli koordinatni sistem i date su nam neke tačke. Potrebno je da nađemo koordinate tih tačaka. Dakle, ovdje nam je x osa, ovdje nam je y osa. Ajmo da nađemo koordinatu tačke A. Kako nalazimo koordinatu tačke A? Pa uzmemo tu tačku A gdje se nalazi, projektujemo na x osu. Znači spuštamo ovako isprekidano i doći ćemo do dvojke. Što znači da, što se tiče tačke A, njena koordinata po x je 2, ali moramo da vidimo i koja je njena koordinata po y. Dakle, uzmemo i sada projektujemo tačku A na y osu, isto ovako isprekidano, i vidimo da je to jedinica. Znači, A će imati koordinate 2 i 1. Uvijek pišete prvo koordinatu po x osi, a onda koordinatu po y osi. Ajmo sada da probamo za tačku B da odredimo koordinate. Pa opet uzmemo
i tražimo projekcije. Prvo tačku B projektujemo na x-osu, ovako isprekidano spustimo do x-ose, to je minus 3, i isprekidano idemo do y-ose, to je 2. Dakle, B će imati koordinate minus 3 i 2. Ajmo da probamo za tačku C. Tačka C će imati koordinate, prvo po x-osi idemo, imaće koordinatu minus 4 i imaće po y-osi koordinatu minus 3. Dakle, C ima koordinate minus 4, minus 3. Ajmo sada da nađemo koordinatu tačke D. Opet, prvo spuštamo ovako projekciju na x-osu, to je 5, a onda spuštamo projekciju na y-osu, to će biti minus 2. Ajmo sada da vidimo koja je koordinata tačke E. Ako malo bolje ovde pogledamo, potrebno je da tu tačku projektujemo na x-osu, ali ta tačka je već projektovana na x-osu i predstavlja četvorku, dakle na x-osi ima vrednost 4, a ako tu tačku projektujemo na y-osu, bukvalno će ovako ići isprekidano po x-osi i doći će ovde do nule, što znači bukvalno da po y-osi ima vrednost 0, dakle tačka E ima koordinate 4, 0. Što se tiče tačke F, situacija je obrnuta, dakle želimo prvo da projektujemo na x-osu, znači spuštat ćemo ovako isprekidano tu četvorku do ovde, do x-ose, da bismo našli njenu projekciju, vidjet ćemo da je to nula, što znači da tačka F ima koordinatu po x-u nula, a po y-u ima koordinatu 4 jer je već projektovana na y-u. Kakva je situacija sa tačkom G? Pa već imamo kolika je njena vrednost jer je već projektovana na x-osi, ima koordinatu minus 2, ako hoćemo da vidimo na y-osi koliko ima koordinatu, onda tu tačku moramo da projektujemo na y. Kada projektujemo na y-osu, vidimo da je projekcija u nuli, dakle imaće koordinatu minus 2, 0. Da li nam je ostala još neka tačka? Ostala je tačka H. Opet, ta tačka je ovde, želimo da je projektujemo prvo na x-osu, znači ovako isprekidano, i vidimo da će se ona projektovati u koordinatnom početku, dakle H će imati vrednost po x-osi 0, a po y-osi će imati minus 2. Ajmo sada jedan zadatak za vežbu, dakle u vašim sveskama nacrtajte koordinatni sistem tako da jedinična duž bude 1 cm i potrebno je da nacrtamo tačke i da odredimo kom kvadrantu pripadaju. Imamo tačku M sa koordinatama 2, 1. Ajmo da odredimo gde se nalazi ta tačka, dakle po x-osi ima koordinatu 2, po y-osi ima koordinatu 1. Znači idemo po x-osi i gde je tačka 2, evo je ovde. I od te tačke ovako isprekidano idemo ka naviše, crtamo. A što se tiče y, ima koordinatu 1, znači gde je po y koordinata 1, to je ovde. I od te tačke koju smo našli, crtamo ovako isprekidano. I tu gde se preseku, tu se nalazi tačka M, dakle ova tačka M ima koordinate 2, 1. Slično je sada za tačku N koja ima koordinate minus 3, minus 1. Sad neću toliko detaljno da radim kao što sam sad radio. Dakle, po x je minus 3, gde je minus 3 na x osi, evo ga ovde. A po y je minus 1, gde je minus 1 po y osi, evo ovde. I znači, po x ovako krenete da isprekidano crtate naniže, a po y ovako sa leva. I gledate gde će se preseče, dakle, presek će biti ovde negde. I to je tačka N koja ima koordinate minus 3, minus 1. Ajmo da uradimo, na primjer, koordinatu tačke Q koja je po x u koordinatu minus 4, a po y u koordinatu 0. Znači, gde je minus 4? Evo ga ovde, a po y je 0. To bi zapravo bila sama ova tačka, jer imamo situaciju da je ova tačka po x u stvarno minus 4, a tu tačku kad projektujemo na y osu da bismo dobili y, će se projektovati u nuli. Ostao nam je i drugi deo zadatka, gde nakon što smo našli ove tačke, potrebno je da odredimo kom kvadrantu pripadaju. Mi znamo da ovaj pravougli koordinatni sistem deli našu ravan na 4 dela. Ovo je prvi deo, odnosno prvi kvadrant, ovo će biti drugi deo, ovo je treći i ovo je četvrti. I koju ovde situaciju imamo? Pa imamo situaciju da tačka M sa koordinatama 2, 1 pripada prvom kvadrantu jer se nalazi ovde u njegovoj oblasti, a da recimo ova tačka N pripada trećem kvadrantu jer se nalazi u toj njegovoj oblasti. Jedno od pitanja je recimo u kom kvadrantu se nalazi tačka Q, pošto se nalazi između drugog i trećeg,
ona se zapravo nalazi na granici između drugog i trećeg kvadranta. To je to što se tiče ovoga, provežbajte zadatke ovog tipa, vidimo se u nekom narednom videu, pozdrav!